Ogi, dobar dan. Dobar dan. Da li ja te pitam da li si dobro ili ne? Pa, jes. Da kažem, jes. Jesi prenoćio, jesi spavao ili si vratio celu borbu po ko zna koji put u glave? Pa, nisam spavao, iskreno da budem. Celu noć sam razmišljao o borbi i da kažem, bilo mi je krivo, tako da nisam, možda sam 2 sata spavao celu noć. Ja sam juče gledao uživo, bila je to 6. borba, ali sam tokom večeri još jednom 2 puta vratio borbu. I ja sebe smatram čovekom koji se, ajde, donekle razume u boks. Godinama sam bio kraj ringa, radio one najave i tako dalje. Kad sam video Hrvata u prošloj borbi, ima dugačke ruke, više od tebe, ja sam se pribojavao. Međutim, kad sam odgledao borbu, ono što sam video to je da je on uzmicao, da je malo glumio mangupa, spuštenim rukama je ušao u borbu. Ti sve vreme bio aktivniji, ofanzivniji, borbeniji, spajao si levo, ti je Boga mi sve jače i jače koliko sam video, spajao si s desnom, išao si hrabro, sve 3 runde si imao inicijativu. Nisam mogao da razumem onu javnu opomenu, on ti gurao glavu dole, a sudija je tebi dao opomenu zbog navodnog spuštanja glave. Ovo je moj utisak. Ja imam sve 3 borbe, postavljene su i sad ću te zamoliti da ih odboksujemo ponovo, neće ti biti lako. Pre ulaska u ring, ja vidim trener koji je bio u uglu sa tatom, je Boga mi bio nezadovoljan odlukama, veoma često gestikulirao, bodrio te. Šta si dobio od saveta pre borbe? Pa, da kažem, to je bila jedna taktika koja je bila, koju smo isplanirali još kad sam pobedio 7. aprila. Znali smo kakav je ovaj Hrvat, da je dugačak, da će da beži svo vreme, da će da baca te njegove dugačke ruke. I bila je ta jedna taktika, samo da idemo napred, bez stajanja, i toga sam se pridržavao sve 3 runde. U prvoj rundi se već videlo šta ti hoćeš, ali se videlo i njega. On je pokušavao u kontri da ti vraća udarce. Ajde, prepričaj mi prvu rundu. Pa prva runda krenuli smo lagano, rekao je trener, prvi minut da kažem lagano, pa posle da krenemo sve jače i jače i da dobijemo rundu. Tako i bilo, prvi minut sam, da kažem, taktizirao malo da vidim šta radi protivnik. Posle prvog minuta sam krenuo na protivnika, napadao, pogađao, video. Protivnik je video u stvari da ne može, to što je on isplanirao, da neće da mu prođe i onda je morao da koristi to držanje da ne bi izgubio borbu. On je uzmicao i vraćao ti kontrama, međutim, ajde, neću da sad ispadne da ja navijačke gledam. Brojčano, ti si mu u prvoj rundi zadao više udaraca. Pa jeste, ali da kažem, danas u boksu se udarci se gledaju i tekako, ali više se gleda ta ko je aktivniji, ko ima veću želju za borbom, ko više napada i tako. Pa ako je tako, onda je trebalo na kraju da bude 5-0, a ne 3-2 po odlukama sudija. Kad se završila prva runda, meni nije bilo jasno. Prvi i drugi sudija, to su Ukrajinac i ovaj, ne znam kako je beležen, da li je, tata kaže da je Belorus, su glasali za tebe. Dobio si po 10 bodova, a Francuz, Španac, što je normalno, i Mađar, tebi su dali 9, a njemu 10. Mislim da je bilo nezasluženo. Kad si došao u ugao posle prve runde, šta su ti rekli treneri i tata? Rekli su samo nevjerojatno, nemoguće da smo izgubili prvu rundu i rekli su sad u drugu moramo još jače, inače ćemo da izgubimo borbu, jer vidimo da nisu sudije, da ne rade u našu korist.
moramo i žače da napadamo bez stajanja i to je to. Jeste rekli da si izgubio prvu rundu po bodovima? Pa jesu, rekli su mi. Ja sam čuo publiku, da kažem, navijače Hrvatske da se deru da su dobili i onda mi je sve bilo jasno u kom smeru će da teče borba i da moram da budem mnogo ofanzivni.